Ovo je izborna skupština sindikata Nezavisnost za školsku upravu Niš, znači Prokuplje, Aleksinac, Beograd, Gadžinhan, pardon, izvinjavam se, ne Beograd, Niš, Crna Reka, Pirot, Dimitrovgrad, znači to je to područje. Dana, ovo je izborna godina, 1. oktobra bit će kongres, a pre toga treba da se ovi, znači, na nižem nivou izbori obave. Biće prisutni, znači, poverenici sa ove teritorije i doći će nam gosti, bit će gosti iz Beograda, znači predsednik našeg sindikata Tomislav Živanović, on će uskoro da stigne. Biće gosti iz Beograda, Kragujevca, znači iz više gradova, predsednici, tako da ćemo za jedno dva sata dobiti novo rukovodstvo, znači za ovo područje. Šta očekujete od početka školske godine? Bio je nedavno sastanak sa novim ministrom prosvete i koliko smo negde mogli da razumemo, ono što je zvanično rečeno jeste da neće biti nekih problema na početku. Šta se ipak priča među kolektivima, kako je u sindikatima? Pa sad prilično je nejasna situacija. Zaista je bila takva najava i taj prvi sastanak sa ministrom je bio veoma obećavajući. Međutim, sad se malo stvari promenile zbog insistiranja na nekim normativima za formiranje odeljenja koji direktno utiču, znači, na broj odeljenja, na smanjenje broja odeljenja, a samim tim i na pojavu tehnoloških viškova. Nije baš jasno, predsednik sigurno ima svežije informacije, pa će onda on kaže sada. Međutim, ako to bude biće tehnoloških viškova novih, iako ih već ima iz prethodnih godina, pa ćemo da vidimo kakve ćemo poteze morati da preduzimamo. Prvo je rečeno i vrlo je lepo bilo da ne bude, znači, štrajka, da sve počne ovako u jednom pozitivnom tonu, ali zaista ne mogu trenutno da vam kažem, jer upravo se vrše pregovori i između sindikata i sa vladom. Oni ostaju pri tome da su to stara uputstva koje je dao prethodni ministar i da mora da se poštuju, pa ćemo da vidimo. Ali će se znati za nekoliko dana, jer u četvrtak polazimo u školu, tako da će se znati za par dana. Hajde da se nadamo da će biti taj problem rešen ove godine, da se ne ponovi kao prošle, ali... Pa ništa ne mogu unapred da vam kažem, zaista. Nije sindikat taj koji voli da štrajkuje, ali ako nema drugog rešenja, onda mora i to da se radi, šta da radi.